Numerolozi i tarot tumači na jedan poziv od vas. Svojim znanjem otkriće vam sve što vas zanima o vašem životu. Proverite da li su vam zvezde naklonjene. Petkom od 18 i nedeljom od 19 časova samo na Red TV-u. Astrocentar. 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 Dobro već, dragi gledalci, evo nas u vašoj, naravno našoj omiljenoj emisiji Astrocentar. Večeras sam ja, vaš astrolog, Darka Cvetković, a vi ćete naravno imati prilike da u toku ove emisije pozovete naš broj koji će biti na ekranu, koji je zapravo već na ekranu, i naravno da pitate uživo sve što vas zanima, sva vaša interesantna pitanja, zapravo bitna pitanja za vas, a ono što je za, recimo, mene jako bitno, da možete da mi pišete posle emisije na SMS poruku Darka DC, zapravo Red DC, razmak, datum, vreme i mesto rođenja i naravno svoje pitanje, i to sve šaljete na 1298. Ja ću naravno odgovarati i posle emisije, a sada, pošto smo ovde u programu, ja vas čekam da me pozovete. A pošto je ovo emisija koja je zapravo i nekog, da kažemo, edukativnog karaktera, gde možete da nešto i čujete šta je aktuelno na nebu i šta se to sve dešava, pa ćemo naravno kroz emisiju malo da prođemo ove znakove, da biste vi na neki način imali neku predstavu šta vas čeka u nekom bližem i narednom periodu. I naravno napominjem da i dalje pišete SMS poruke, da šaljete na RedDC, da napišete vaše datum, vreme, mesto rođenja, naravno obavezno vaše pitanje, šta želite da znate, i to sve da pošaljete na 1298. Brojevi su vam na ekranu za direktno uključenje. I sada dok ja vas čekam i čekam direktno uključenje, malo ću da krenem sa ovom astrološkom pričom. Ono što je, da kažem sad u ovom trenutku, veoma eksplicitno jeste da je Mars preklopio Sunce u znaku Škorpiona, tako da, boga mi, velika gužva, velika vatra, ludnica, tako da morate stvarno da pazite kako komunicirate, kakav odnos imate sa partnerom. Nemojte da upadete u neke svađe, jer sigurno možete da kažete nešto što zaista negde i ne želite. I onda da se to ne izvitoperi, da to opet ne ispadne kao nešto ružno, a zaista nije tako. Međutim, ono što vas dalje negde čeka jeste uskoro ulazak Sunca, planete Sunca u znak Strelac. Znači, ulazimo sada u znak Strelac. Za njim odmah će ići i planeta Mars, a opet i za njima će već Merkur biti u toj čuvenoj retrogradnoj senci. Naravno, u nekim od narednih emisijima pričat ćemo i o retrogradnom Merkuru, kako će se on ponašati kroz znakove tokom decembra, ali sad on ulazi u tu neku svoju senku, da kažemo, i on jednostavno na neki način će zaista da polako onako već pravi malo katastrofu, ili da vas malo usporava, ili da jednostavno ne dozvoljava da tek tako brzo rešavate stvari. Međutim, meni je iznad svega ipak nekako interesantnije da vam malo pričam o tom Marsu
koji će ući u znak strelac i onda kako će se koji znak osjećati za vreme toga Marsa, jer Merkur je već dosta poznata priča, imamo još vremena dok on krene retro. Ja ću sada malo da krenem sa znakovima dok čekamo naravno vaša uključenja, a pre toga znači da obavezno još jednom vam kažem kako da pišete, znači pišete na red dc velikim slovima sve, naravno pišete datum, vreme, mesto rođenja, pišete vaše pitanje, šta želite da znate i sve na 1298 pošaljete, ja odgovaram posle emisije i uvek sam na tom, da kažem, broju 1298 gde odgovaram na SMS porukama, tako da možete da uvek i uvek pišete kada vam je potrebno. Broj za uključenje u program vam je istaknut na malom ili velikom ekranu, kako koji televizor ima danas, jer danas imamo i pametne televizore. Nekada su samo bili obični crno-beli ili u boji, a sada su pametni. Tako da sad i vi budite, da kažem, inteligentni i iskoristite ovu emisiju i ova znanja i ove informacije za dalji neki, da kažem, vaš život. Pa ajde malo da krenemo, ajde strelac ćemo da ostavimo na kraju, pošto će taj Mars biti u strelcu, pošto je on ipak, da kažemo, bit će vođa toga znaka. Proći ćemo malo kroz znak Jarac. Mars će za znak Jarac biti u 12. polju. 12. polje koje je inače zatvoreno, ipak ta neka energija će biti malo onako prigušena, zatvorena. Malo će Jarčevi da imaju neki skriveni bes i možda neće imati toliko, da kažem, na neki način sreće da se oslobode nekih tegoba. Naravno da mogu imati i malo problematičan odnos upravo sa osobama iz znaka strelac, ali to naravno ne znači da ne trebaju da iskoriste na jedan drugi način taj Mars, a to je upravo duhovnost. Jer sam strelac i predstavlja i religiju i životnu filozofiju i na neki način duhovnost, pa eto ti tu negde već potrebne snage da se Jarčevi malo vrate u neku duhovnost, da malo zanemare taj neki materijalni deo sebe, jer njima je ipak dosta novac, karijera, uspeh i moć i vlast u glavi i sada je negde prilika da zapravo jedan deo sebe malo upoznaju na drugi način. Tako da Jarčevi, eto, malo pamet u glavu, znači nemojte da odmah upadete u svađe, da se nervirate, da trošite sebe zarad nekih ideala i neke filozofije koje očigledno nije vam negde data, barem ne u ovom trenutku. Sljedeći znak je Vodolija. Kako je za Vodoliju to 11. polje, svakako znači da će Vodolije jako da ulažu snagu i energiju u polje prijateljstva, da će imati velike ambicije, želje, nade da nešto ostvare, što i jeste sada taj dobar period za njih. A ono što bih mogla da im kažem za ljubav, s obzirom da je 11. polje predstavlja primljenu ljubav, jer je petom kućom dajemo, 11. primamo, tako da mogu da kažem da ovde zaista može da se naiđe na osobu koja je pre svega energična, koja je fizički jaka, neću da kažem agresivna, ipak je to strelac, nije to, da kažem, neki malo oštriji znak u tom nekom smislu, mada i strela zna da bude dosta ohol, tako da mogu pre da budu, recimo, neke reči, može da bude neki psihološki moment, tako da u svakom slučaju Vodolije moraju takođe da obrate pažnju na tu svoju neku komunikaciju sa partnerom, da opet, naravno, ne bi upali u to neko stalno raspravljanje. Jer strelac
voli da bude najpametniji. Opet Vodolija ima neko svoje viđenje života, svoje viđenje ljubavi, svoje viđenje finansija. I sad ako vi zaista terate po svome, on će vam se sigurno negde suprotstaviti. Ali to je tako. Znači, moramo da prođemo negde kroz to. Znak ribe koji nam je u sledećem, da kažem, opticaju jeste 10. polje. Znači, Mars će biti, da kažemo, u 10. polju znaka riba, što ukazuje na njihovu ambiciju i njihovu energiju koja će se usmeravati ka karijeri, ka uspehu, moći, zaradi. Jednostavno, imaće tu, da kažemo, priliku da nešto promene, da pokrenu neki novi posao, da pokrenu neke nove ljude, da zaista budu, da kažem, na visini negde zadatka i ovo mogu da budu i zaista na neki način i nagrade, jer Mars, kad je u strelcu, to strelac je znak Jupitera, zna da zaista nagrade, ali Jupiter je amblem, Jupiter je ordenje, Jupiter su takođe isto lepe i vredne nagrade, pa čak i one dobitak kroz sreću, kroz loto i tako dalje. Mislim da će ribe zaista imati dosta sreće tokom ovog narednog perioda i da će jednostavno moći da se izvuku iz nekih teškoća koje su bile do sada, jer će zaista biti usmerene ka toj svojoj karijeri. I ne samo to, nego jednostavno imaju prirodni, znači nebo im daje taj prirodni dar i tu mogućnost da jednostavno se na neki način pokrenu ka višim ciljevima. E, sad ćemo da vidimo da li možda imamo nekoga na liniji. Evo, još jednom spomenem SMS poruke. Znači, pišete red dc, znači sve pišete velikim slovima, pišete zajedno. Naravno, pišete vaš datum rođenja, vaše vreme, nemojte da zaboravite, ali znate da pri izradi horoskopa mora da postoji i vreme rođenja, jer na osnovu toga izračunavamo vaš tačan podznak i samim tim dobijemo vaš tačan horoskop, gde ćemo iz toga izvlačiti informacije koje će zaista da budu vama dobre za vaše tumačenje natala. Znači, idemo red DC, datum, vreme, mesto rođenja i naravno vaše pitanje. I sve šaljete na 1298. Ja ću da odgovaram posle emisije i, kao što kažem, uvek ću da odgovaram, pošto je to moj broj za moje poruke i za ljude. Za ljude koji žele da čuju moja predviđanja. Mi idemo, naravno, sada malo na reklame, a posle toga idemo dalje, naravno, sa pričom i u program. Vidimo se. Evo nas u nastavku emisije Astrocentar, emisiju koju pratite redovno, volite da gledate, želite da čujete nešto o vašoj sudbini, naravno informacije koje su vam interesantne, da čujete nešto o svojoj sudbini, o vašem životu, o šta će biti, znači, sa vašom ljubavlju, poslom, novcem. U svakom slučaju je, da kažem, najbolje da se javite ko želi, ko je onako malo slobodniji u emisiju, zapravo direktno u program, a oni koji, eto, možda nisu baš toliko spremni da budu direktno emisije, ali mislim da imamo nekog već hrabrog gledalaca. Halo, dobroveče. Dobroveče. Izvolite.
Ja bih htjela da pitam za sina. Dobro, kažite mi odakle zovete samo, recite mi. Ja zovem iz Brusa. Brus, ok. Kažite mi datum za vašeg sina. Danas moj rođendan, 17.11.85. E pa neka mu je srećan rođendan. Neki je živ i zdrav, pre svega. Hvala i vidjet se živ i zdrav. Hvala. To je danas najpotrebnije. Kažite mi, šta ćemo da gledamo za sina, gospođo? Pa, ajde, ne znam ni ja. Nešto za posle. Uošte u životinju je on neko. Ne. Ok, znači ajde da nešto sad trenutno, znači on hoće da pitate za posao, jel? Da, da. Dobro. Je li on menjao neki posao skoro? Pa, jeste. Jeste, dobro. Pa moram da kažem, on je dosta ambiciozan, znate. On je dosta ambiciozan i on ne može da izdrži dugo na jednom mestu. On je osoba koja prosto stalno traži neke nove izazove i to će mu se u životu i dešavati. On je jednostavno lik koji voli da bude u centru pažnje, voli da bude vođa. Jedino što moram da kažem da sve osobe koje su rođene 17. u mesecu, bilo kog 17. datuma, bilo kog meseca u godini, moraju jako da vode računa o dokumentima i o papirima. Znači, to su stvari koje ih mogu stalno poremetiti. Znači, uvek moraju da budu ispred toga. Znači, ako će da putuju negde u inostranstvo, moraju bukvalno sve na vreme da to srede. Ako će ovde nešto isto da rade, moraju jako da vode računa. Uvek je potrebno da čuju mišljenja dva advokata, recimo mišljenje, što bi se rekao, dve glave bolje misle. I ono što bih ja rekla za njega za posao, da ja njemu vidim decembar vrlo dobro kao mesec, u smislu da on, ako bude želeo nešto da menja, da ide dalje, on će to sigurno uraditi. I tu nema, kako da kažem, neke prepreke za njega. Ukoliko želi da ostane ovde gde je, on bi onda morao svakako po ovim negde aspektima da ima neko uvećanje, da kažem, plate, finansija. Znači, neki novac mu se ovde proteže. Neće sigurno biti na istom nivou na kom je, znate. Tako da, jedino što mora da vodi računa o papirima. Jer on planirao nešto privatno, recimo, da otvori? Ne. E pa da vam kažem, on ima, znači, sledeću godinu, posebno od februara meseca, od februara do maja. To će biti neka prilika da on nešto uradi konkretno, ukoliko bude želao, da nešto svoje pokrene. Jer ja njega ne vidim da baš on samo radi za druge, iskreno da vam kažem. Znači, meni to nije mi po ovome što ovde vidim. Jednostavno, on je meni previše ambiciozan da bi se on zadržao samo na jednom mestu. Tako da, ovo je od februara do maja meseca, sigurno će on imati neku ideju, neko pokretanje, nešto što bi ga, da kažem, gurnulo u svet svog biznisa. Tako da znate. Ovo je jako dobro, tako da ja zaista očekujem da će se on na svaki mogući način osamostaliti. Znate, i mora da, što se tiče neke emocije, mora više da se posveti emotivnom životu. Čini mi se da ponekad ili preteruje ili se povlači u sebe. Mislim, povlači se, ne mogu da kažem da se povlači u sebe, ne deluje mi tako, ali jednostavno samo se skloni. Znači, mora da napravi neki balans. Znači, ne može da bude ekstreman. Dosta zna da bude ili ovako ili onako. To ne. Znači, mora malo da se promeni. To mu je, kako da kažem, negde neki zadatak životni kroz ovo. Eto tako, evo, videli smo kako to izgleda. Znači, svaka osoba koja je, da kažem, rođena
kažemo, jedan datum, svi imamo neki datum koji smo rođeni, povezana je sa raznoraznim životnim događajima. To ću gledati u nekoj od narednih emisija gde budem gostovala da vam iznesem sve to, znači od 1. do 31. Znači bez obzira koji ste mesec, nije važno koji ste znak. Ovde se isključivo radi o datumu rođenja. I nije, znači ti datumi se ne sabiraju, na primjer ako je kao ovde 17, 7 i 1 su 8, znači pa da kao dobijem osmicu pa onda tumačim to kroz 8, ne, to je 17, 17 i 17, 18 i 18 i tako dalje, ali dok eto, o tom potom nekom drugom prilikom, evo sad me to asociralo. Sad me to asociralo, mislim da imamo poziv. Halo, halo. Halo. Dobar dan, mene. Pa ja sam cijela prvi put vas kontaktira, pa ako bi mogla malo da me uputite. Nema problema, evo. Ja sam večerašnji vaš astrolog. Kažite mi vaše ime i vaš datum rođenja. Može. Marija Kristina Nešić. Marija. Kristina. Aha, a imena. Dobro, dobro, dobro. Dobro. Kažete kada ste rođeni? Marija Kristina, baš je lepo. 19, da, čudno ime. 19.8.94. Ja koliko mislim, ja sam dupli lavi, ali tako? Ja nemam vreme rođenja, znači vidim da ste lav, to je sigurno i to mi je sasvim dovoljno. Da. Pošto imate ovde već Marija Kristina, znam ono Ana Marija, Jasmina Ana, ali ovo sada prvi put čuje Marija Kristina, da su ta dva imena spojena i baš lepo zvuči. Tako da treba da znate da pre svega morate jako da verujete Bogu i da se držite deset Božjih zapovesti s obzirom da vam je ime takvo, jer jedno i drugo ime je povezano sa Isusom Hristom. Ali vidim da ste vi dosta raspoloženi, tako da mislim da ste definitivno, pa mogu da kažem, neka vrsta umetnika, vrlo ste komunikativni, lako stupate u poznanstva, bukvalno vaša esencija lično se ispoljava direktno i otvoreno, lako vas je prepoznati. Tako da mislim da vam nije teško da sve što želite da radite ili postignete neku komunikaciju sa ljudima, ne vidim to kao neko otežanje, iskreno da vam kažem. Jer imate neke povezanosti, recimo, sa književnošću, sa čitanjem, pisanjem, sa profesurom, sa edukacijama, ali radite, možda ekonomija, ali nekako ste mi, delujete mi edukativno. Ja radim u kliničkom centru, tako da to je slično nešto, mislim, ako sa ljudima, te edukacije, medicinski i sve to, ali više to tako nešto umetnički, možda malo nastrojeno, otac sam bio umetnikom, možda od njega nešto imam, a da nisam samo još uvek. Pa očigledno, zato što ipak ste kao lav, lav je sunce, a sunce je otac i onda dosta imate od tate, tako da mogu da kažem da ste zaista onako baš umetnički nastrojeni i mislim da treba da se bavite nekom od umetnosti, zapravo ono zašto ste talentovani, može biti slikanje, može biti muzika, naravno, gluma, i da mislim da treba da malo to, da se malo pokrenete na tom polju. Ali sledeće godine će vam biti izuzetno, recimo, evo, upadate u sledeću godinu koja će biti izuzetno dobra za to. Imaćete jako velikih promjena na tom polju da možete da ispoljite sebe i izrazite sebe na taj način. Pogotovo što radite ipak na mestu gde dolaze ljudi koji su bolesni i tužni. Mislim da vam odgovara ovaka neka vrsta, ajde da je nazovemo hobija, koji može da preraste u jednom momentu i to vrlo brzo, već za godinu, godinu i po do dve, u vašu, da kažemo, neku
kao dodatnu profesiju. Bez obzira na sve, vi volite ovo što radite i jednostavno vam je sudbinski negde dato. To ne znam, baš po ovome ne bih rekla da biste vi to promenili, ali jednostavno ove talente koje imate, to zbog vas radite najviše. Opet ćete pomagati i drugima kroz to, vidjet ćete. Jer jednostavno takva vam je sudbina, takvo vam je ime. Znači, tim imenom ste dobili i životni zadatak. Aha. Tako da automatski se to sve prenosi i dalje na ono što u životu i radite. Da li imate dece, Marija Kristina i Ana Kristina? Nemam dece. Sljedeća godina je recimo jako dobra i možete imati pojačanu plodnost u periodu od marta do oktobra. Znači, to su, da kažem, onako eksplicitni meseci koji su jaki, što naravno ne znači da ne možete ništa da uradite u januari, u februaru ili ono dalje, novembar i decembar, ali ovo je negde onako matematički i astrološki gledano. I ja očekujem, znači, neke lepe vesti i mislim da i vi to želite, tako da mislim da će to zaista biti onako super. Radimo na tome, to se me baš tako? Pa super, sjajno. Jučer sam zvala baš privatno neku kliniku van telesnu oplodnju, tako da eto, baš ste obradovali. Pa drago mi je što sam pogodila, kako se kaže to popularno. Ne, čim sam to videla, znači, to je završena priča. Znači, to će da se desi. Eto, odlično. Bravo, Marija Kristina. To me najviše interesovalo, zdravlje i eto, to je to, odnosno muž, ljubav. Biće, sve je to, kažem vam, ja još više ćete biti, kako da kažemo, snažniji na tom polju, još više će vam se otvarati i jednostavno i ta plodnost i to vaše zdravlje će biti mnogo, mnogo uvek bolje kad se budete bavili ovim umetničkim darovima koje generalno imate po ocu, a i rođeni ste da to imate. Znači, ne moramo mi sad uvek sve nešto da imamo od naših roditelja, pa mi sad kao nešto nastavljamo. Rodimo se. Mislim, svi mi imamo od naših roditelja, ali imamo i sebe. Prema tome, čujemo se i vidimo se zapravo u nekoj od narednih emisija Astro Center. Ja vas ovom prilikom pozdravljam, naravno, i želim da ta oplodnja opstane i budete mama, što je za jednu lavicu jako, jako bitno, jer kažu da su mame koje su rođene u znaku lava, lavice, najbolje mame. Ali moram da kažem da znaju nekad da preteruju i da previše razmaze te svoje male laviće. E, pa dobro. Da vidimo dok smo stigli, dok ne budemo imali neko drugo uključenje, da još kažemo nešto za Marsa, za ostale znake, da ne ostanemo dužni. Ali pre toga, znači, idemo na red DC, pa onda pišete vreme, datum, mesto rođenja, pa zatim vaše pitanje i šaljete na 1298. To su poruke koje dolaze kod mene. Ja odgovaram posle emisije i naravno u narednim danima uvek mi pišete i ja sam na tom broju i ja vam odgovaram. Opet neke lepe vesti naravno da imate i da dobijete. A mi došli smo do znaka Ovan. To će biti deveto polje, znači Mars će biti u devetom polju u znaku Ovna, znači tamo gde nam je Mars, eto, to je Marsov vladar, pa čim je deveto polje, onda dolaze stranci, dolazi do velikih promena. Ovan će zaista onako da se uzdigne, ali će da se i edukuje, jer deveto polje je polje edukacija. Tako da, definitivno, pored edukacije i pored tih nekih stranaca, bit će i finansije, ali bit će i nekih lepih inostranih putovanja, kraćih, neko kraće, neko duži, tako da mnogi ovnovi, recimo, mogli bi da možda planiraju i neki put za novu godinu u inostranstvo, ali dobro, do nove godine još imamo, nećemo sada sve da kažemo u jednoj emisiji, da nešto ostane za sledeći put. Tako da, ovnovi, eto, imat ćete sreće,
što se toga tiče. Zatim dolazi znak Bik. Mars je u osmom polju. To može biti malo onako dosta i napeto za vas. Doduše moram da kažem da će ipak vaša ta neka seksualna energija dosta biti izražena i mislim da možete na tom erotskom polju i planu biti dosta angažovan i da će vam to onako podizati, što kaže, raspoloženje. Ali osmo polje nije samo eto to neko polje erotike, nego zapravo to polje i nasleđa i novca drugih. A mislim da ipak Bik kao znak koji voli novac biće strahovito biti usmeren ka tome da na neki način zaradi, da pronalazi kanale, puteve, kako da dođe do tog nekog novca, kako da napravi još neke nove posliće, kako će svi ti neki ljudi moći nešto da odrade za njega. Tako da Bik će tu biti vrlo, vrlo angažovan i ni jednog trenutka, da kažem, neće stati, jer na kraju krajeva i nema ni potrebe. Jedino što bih posavjetovala malo ženama da obrati pažnju na svoj hormonski status, naravno samim tim i na svoje zdravlje, odlazak kod specijaliste. Mislim da je to dosta, dosta važno. Dok, recimo, muški svet mora da pazi na to da ne troši puno para, znači da taj novac ne ode zabadava negde i negde tek tako da se samo tek tako nešto plati, da potroši, nego da jednostavno bude to na neki način pametno uloženo, kao što Bik to najbolje zna da radi. Ostali su nam još par znakova. U stvari ne, ostalo nam je dosta, ostali su nam, evo, ajde da kažemo i za blizance, dok nam se neko ne javi. Za blizance to će biti sedmo polje. Kao što znamo, sedmo polje je polje braka i polje zakona. Tako da blizanci u ovom nekom periodu i tekako mogu svoju energiju da usmere na partnerstvo, na odnose sa partnerom, zatim sa bračnim partnerom, zatim mogu da imaju i veze sa zakonom. Mada kad je u pitanju Mars, tu uvek mora da bude neka situacija koja zna malo da otežava, malo da daje neku energiju, frku, ludnicu. Mislim, ne želim ljude stvarno da plašim sa tim, ali treba ipak nekako biti po meni opazriv. Ja se uvek tešim zato što je taj mesec u strelcu, pa nije to baš ona neka, da kažem, otrovna energija kao što je to recimo sada bilo u znaku škorpiona. Nego jednostavno da to bude malo lakše, ali to važi i za partnerstvo. A evo nam već nekog na liniji. Halo, halo, izvolite, dobro večer. Dobro večer, Marija ovde, dobro večer. Izvolite, Marija. Odakle zovete, Marija? Iz Beograda. Dobro. Kažite mi, Marija, datum. 29.6.86. Dobro. Marija, šta ćemo mi večeras da gledamo najviše? Pa eto, ja sam htjela da pitam nešto, pošto se bliži kraj ove godine, pa eto nešto vezano za sledeću godinu, da li će biti bolja, pošto su ovako prethodne tri baš bile onako teške, izazovne. I zbog tih sad sati se brinem, pa eto, čisto da pitam za sledeću godinu kako to ide. Pa dobro, da. To vreme Saturna, kada krene da nam pravi te sade sati i tako dalje, to su sve lekcije kroz koje mi moramo da prođemo i gde mi moramo jednostavno da naučimo neke stvari, da se uozbiljimo i da prosto zaista ispratimo sve to što nam se u tom trenutku daje. Ne mora to da uvijek bude baš tako kako je po knjigama predstavljeno stravično,
zna da daje neku vrstu stagnacije, ali boga mi za one koji se itekako prate Saturna i itekako ga slušaju, znači rade sve onako kako treba, red, rad, disciplina, poštovanje zakona, učenje, ako nešto nisi završio ranije, završi sad, itekako će biti nagrađeni mnogo više nego oni koji su imali opušteni period, toma da vam kažem, i mnogo više para mogu da zarade. Tako da nije to baš tako grozno. Ono što bih ja ovde rekla za vas, pre svega, vi ste jedna izuzetno, izuzetno emotivna, ali i vidovita duša, to odmah da vam kažem. Znači, vi ste osoba koja tako ima zaista osjećaj za prognostiku, zaista možete da idete u progresiju i da vidite ne samo sebi možete da vidite kroz snove po ovome što ja vidim, a drugima možete da vidite ovako kad ih vidite pa ih gledate pa im kažete šta je to što njih muči. Tako da morate da koristite pre svega intuiciju na vas same. Znači, jako, jako morate to da slušate. Ukoliko nemate posao, znači sledeća godina vam je sigurno godina zaposlenja, posebno od februara meseca. Ukoliko imate posao, onda je period prolećni i letnji može biti jako dobar za vas. Pa čak i onaj septembar, oktobar može biti izuzetno dobro, znači da nešto promenite ako želite, da ne znam, veći novac da zaradite, da napravite neke nove ugovore, da imate komunikacije, znači da razgovarate sa ljudima. Mislim da je za vas jako, jako važno da komunicirate. Vi ste dosta elokventni, načitani ste, rekla bih. Mislim da znate lepo da govorite, da lepo pričate u tom nekom odnosu sa ljudima i to sve treba da se Marija iskoristi. Znači, ne smete ono, nemojte da imate strahove. Rak zna da imate neke strahove i tako, kao pa nije baš tako, nisam ja baš takav, pa ne znam, pa kako ću, ovako ću. E, znači, stop sa tim. Znači, pogotovo što sad nailazi taj Saturn koji će da vas samo ovako gurne i vi morate da se snađete. Znači, nema kukanja, razumete me? A recite mi samo, jeste ostali u drugom stanju, jel imate decu? Ne, radi se na tom. Bravo, evo, super, odlično. Znači, ovo je po meni, ovo već sada kreće. Znači, čim se... Da li donosi nešto bolje? Evo, sada to kreće, zato vam kažem. Znači, sada imate priliku, već gledajte, ok, danas je 17. Ajde, kažemo, sad ušli smo tek u drugu polovinu novembra. Znači, imate, pred vama je decembar. Znači, ja mislim da ćete vi do kraja godine sigurno ostati u drugom stanju. Sigurno. Znači, tu nema dileme. Znači, sledeće godine ste već... Mama. Hvala vam puno, sve najbolje vam želim. Hvala. E, eto, evo, imali smo baš lepe pozive. I naravno ovim našim dragim damama želimo da postanu mame, a mi ćemo malo sada da napravimo pauzu pa se vraćamo u program. Vidimo se. Evo nas u naravno nastavku emisije. I dalje je emisija Astrocentar. Ja sam vaš astrolog Darka Cvetković i svi oni koji su naravno znatiželjni i žele da pitaju nešto o svojoj sudbini mogu tako što će poslati SMS poruku na reddc velikim slovom, naravno upisati vreme, datu, mesto rođenja i sve to poslati na 1298. Za sve vas koji želite nešto sad uživo da čujete i direktno odgovor da dobijete za vašu budućnost, imate telefon za uključenje, direktno uključenje u program. Ja ću sada da vam ovih preostalih znakova koje su ostali, da vam kažem šta će se otprilike malo dešavati sa tim Marsom u znaku Strelca, ostalim znakovima, dok ne sačekamo neki novi poziv.
gledajući da budem brza, da naravno svi stanete ovde, da jednostavno nekoga ne izostavimo. Došli smo do znaka raka. Rak veliku energiju će ulagati pre svega u svoj posao, jer ako se ne bavi svojim poslom, on onda može da ima problema malo i sa zdravljem. Tako da, rakovi, ipak morate malo da obratite pažnje na svoje zdravlje, pre svega da se obratite specijalisti i da jednostavno pazite malo na neku ishranu, jer rak je jednostavno znak koji voli i da pojede i da popije, i onda to sve, već znate kako se sve to nekako izmeša. Ali mi imamo ipak uključenje, pa da nekoga usrećimo nekim lepim informacijama. Halo, halo. Halo. Izvolite. Dobar dan. Dobar dan. Dobro veče, dobar dan. Dobro veče, okej, izvinjam se. Ma, dobro, isto je to. Da, da. Kažite mi vaše ime, odakle zovete, gospodine? Branislav. Branislav iz Zemuna. Iz Zemuna, dobro. Da, da. Okej. Kažite mi datum, Branislave. 26.7.82. Dobro, Branislave, šta ćemo da gledamo? Pa, ljubav u skoroj budućnosti. Da, da li ćete da upoznate nekog? Tako je. Jeste bili u braku, Branislave? Nisam. Nikad, jeste imali neku dužu vezu koja je ličila na brak ili tako nešto? Pa ne, nisam. Niste, da. Pa baš me čudim, zato što ste skloni vezama. Znači, vi niste baš čovjek koji može da živi sam i da životari i tako dalje. Tako da ja sve gledajući ovde što imam ispred sebe, rekla bih da ste ipak u fazi kada zaista treba da upoznate ovaj osobu sa kojom ćete zasnovati vezu ili brak, pošto je danas to sve isto. Tako da očekujem da ćete upoznati neku novu osobu. Znači, nije neko koga znate, nije neko sa kim se možda sada dopisujete ili se družite, nego je to totalno jedna nova osoba koja će biti malo mlađa od vas. Znači, ako ste vi 82, znači to može biti plus 3-4 godine. Odnosno mlađa od vas, ne plus nego minus. Da. Pa dobro, ako se desi nešto obrnuto, svejedno, definitivno ljubav vam predstoji, jer jednostavno ne možete da kažem da živite sami, i po meni vi ste pred brakom. Znači, ja bih rekla da sada ta neka veza koja će se pojaviti u vašem životu je zapravo veza sa kojom možete da zasnujete bračnu vezu ili da živite zajedno, pa i bez papira, ali ste zajedno. Znači, osoba sa kojom zaista možete naći, da kažem, zajednički jezik. Tako da nemojte da se plašite za sebe. Znači, jedino što morate malo da čuvate sebe što se tiče zdravlja, neki donji deo leđa, to vidim kao nešto oslabljeno, a ovo sve ostalo mi baš i nije tako strašno. Znate, i malo više verujte sebi, svojim emocijama. To vam je, da kažemo, to vam je preporuka. Ovo je baš, da kažemo, lepa prognoza za jednu mušku osobu. Mi, naravno, nastavljamo dalje sa pozivima i sa pitanjima naših gledalaca. A evo, ja ne znam da li imam još neki minut da kažem za ostale znake ili ćemo da ostavimo za narednu emisiju. Uglavnom, hoću da kažem samo da još, eto, kao da kažem, došli smo do znaka lava. Znači, lav će sigurno sa tim znakom strelca koji ima u petom polju imati i tekako ljubavne odnose, ulagati u energiju, sport i u ljubav pre svega. Devica će negde morati da sređuje svoju kuću, neće baš biti lako, bit će malo problema sa majstorima. Vaga mora da pazi šta priča, da ne upada u neke svađe, mora da vodi računa jako o saobraćaju, da
onako nervozna, besna, ne seda u auto. Škorpion itekako mora da vodi računa kako će da troši taj novac koji bude zaradio. Znači, svakako mora negde da se pazi. I naravno, strelac na kraju, to je znak koji je ostao za kraj. Znači, energija će biti sva usmerena ka tom znaku i sve ono što predstavlja strelac u nekom najboljem smislu, a to je edukacija, to je putovanje i to je duhovno uzdizanje. Ja vam naravno želim sve najbolje u narednom periodu i da negde taj Mars sve vas pokrene, da iskoristite te dobre aspekte. Naravno, pišite mi red.dc, datum, vreme, mesto rođenja, na sve na 1298 i mi ćemo se videti, da kažem, u nekoj od narednih emisija. Polako ide i kraj godine, pa bit će tu i nekih baš, da kažemo, godišnjih prognoza, bit će još mnogo interesantnih aspekata i priča. Vama naravno hvala na ovoj večerašnjoj emisiji i sve najbolje, doviđenja, vidimo se! Red TV predstavlja Astrocentar. Saznajte šta donosi vreme koje dolazi. Najbolji astrolozi, numerolozi i tarot tumači na jedan poziv od vas. Svojim znanjem otkriće vam sve što vas zanima o vašem životu. Proverite da li su vam zvezde naklonjene. Petkom od 18 i nedeljom od 19 časova. Samo na Red TV-u. Astrocentar. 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 Astrocentar.